Upravo se održava manifestacija prolećne dečje igre u Stopanji, u zabavištu dečjeg vrtića. Obeležimo i nekim takmičarskim igrama gde su učesnici i roditelji i deca. Pa za početak jedna mala priredba da deca pokažu šta su naučili. Nikolina, izađi. Gde baba mala? Prijena ti se stala, pa pita drveće u koliko sati dolazi proleće. Tako ja. Para, tatko leti, buba mara, vlada šuma